Direkt wieder mal. I pijania jej bak woli, pijemane no dawno leto, samo z wino mogu da prebolim, pijemane znam czemu że to. I jako pijania jej bak woli, czekaj, da mi mada. Sada će da brate, ne mladu da mi zvrti. Ostanite na mlad, da vidim da je kum duhite, da je kum došao s račnim ostalom. I Matić. Yes. Može i kum da bude mlad, a? Ja. Sad, ja ću ti javiti kad upraš. Ja sam pustio, jer ima to traje dugo. Traje dugo. Ajde, može mlad, da nekako. Neko će jaca, bro. Kako jaca dobro? Nije jaca, nego kuma. Mlada još ti nije bilo, ovaj, pa nije jaca stava i mlada. Jaca je kuma. A dobro, pa nije mlada. A da je bila, da, da za malo, da pomislili su od mene da sam odošli. Se sećaš. Mi još uvek jednu te istu pesmu pravi. Ne dobro. Aj, dobro. Aj, dobro. Ja mislim da se kum u kidna povali. Ja sam mlada to pomislila. Može deben da nudi račun. Ja stajem sa kumom. Samo mlada da vidim. Evo, sniže. Ha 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 ha.